Spasite moje zlato, spasite ga! Ostavi me na miru, gusaru, jedan od mene nećete dobiti ni dinara, čuješ li me? E pa dobro, onda podelit ćemo blago pola-pola, važi? Potrošit ćemo ga zajedno, samo ti i ja, a? Platite robu na karsi, primamo gotovinu, ne primamo kartice. Barem mi daj priznanicu da mi odbiju od poreza. Čućeš ti još za mene, Štortbekeru. Hasta la vista, baby. Sredit ću te jednog dana, kunem ti se. Bogati smo, momci, bogati. Jedrenjak na vidiku, svi na palubu. Budeš uljevi. Ej, požuri, to je moto blaga, on je Leonardova Sixtinska kapela, eto to. Sad prišimo dalje. Jedva, požuri, še ti inače ćeš imati pečenog papagaja. Pomoći, ja sam ledoža, nisam u životu vidio ovoga! Tvoji gusarski dani su odbrojani. Dame i gospodo, veliki Štortbeker će biti skraćen za glavu. Ali pre nego što odeš u pakao, reci mi gde si sakrio moje blago? Primereno, gazdaro! Gelatu, uradi svoj posao. Gazda, šta radiš to popodnevna vremena? Prijali su mi bednate delove! Ode moj ponos! Recite nešto, gazda, ispada smo skoro smešni!
Hitno, odsecite ga! Zaustavite tog obeslavljenog huligana! Gde si pošao, Dio? Nemoj da se gubi glava! To je bio onaj pravi čovek, taj Klaus Stormbeker. Šta je bilo sa svim tim zlatom? Nikad nisu naišli ni na trag njegovog blaga, ali jesu naišli na nešto, na misterioznu mapu ili zapis koji... Blago je tamo negdje, gdje bi moglo da bude? Da vidimo crveni gusar i zeleni gusar. Evo ga! X označava mesto gdje je Klaus Stormbeker zakopao svoje blago. Ovo je jedina mapa i neprocenjiva i neprocenjiva. Boga mu. U redu je, moja je za bocu ruma. Jesi li dobro, lepotine? Šta radiš ovde sasvim sama, a? Vidiš li nešto što ti se sviđa? Hoćeš da izađemo na svež vazduh? Ne, nisam mislio, pa znate, Zovem se Lola. Hoćeš da mi platiš piće? naravno, svakako, razume se. Šampanjac bar mi, molim te. Živeli. I u šta si gledao, mornarčino? U tvoju divnu, veliku, okruglu tetovažu. Imam ih još ako želiš da ih vidiš. Pokazat ću ti ako želiš. Ne mogu, podigla si mi jarbol. Hoću da kažem, jarbol na brodu je podignut. Moram da naduvam pojas za spasavanje. Pohitaj, mornaru, ali najprije imaš računčić da platiš. Ali već sam platio sve što sam popio. Svoje piće jesi, ali nisi piće mlade dame. Nemam dovoljno. Ali imam nešto što je još bolje. Imam mapu blaga koja je pripadala gusaru Klausu Stormbekeru. Frka u kafani, frka! I ne vraćaj se. Dobro večer. Dobro jutro! Dole! Bira kuca! Zdravo! Divan dan! Jeste li krenuli na jogging? O, imate i merač pulsa! O, da! Ja sam svoj nabavio na rasprodaji! Ima puno funkcija, kompas, turpicu i pišti ako umrem, što mu dođe fino. Pogledajte, evo, vidite, piše da hodam brzinom od 280 km/h. Čekaj, pa to ne može biti tačno. Šteta što je uputstvo na ruskom. Pa moram da idem. Drago mi je što smo popričali. Idiote, čovek! Na sred ulice, tupatio! Upravo ste! Zdravo, sinak. Zdravo, tata! Zdravo! Tata! O ne, moj auto! Šta si to? Mislim, Tata, šta si to uradio? Samo sam pokazivao Brunu kako sam nekada bio kralj okeana. Kralj okeana? Ali tata, ti si bio kuva na ribolovačkom brodu. Odmah da si vratio auto u pređašnje stanje ili... Vrelo, vruće, gorim! Da, tako je. Ako želiš da pomognete, pošaljite samo ček bolnici. Sada moram da idem, muž mi se zapalio.
Jesi li se lepo zabavio? Možete li? Tako je bolje. Da, otprilike sad je u normali. I znate šta, pitaću šefa da mi da povišicu i neću stajati pokunjen, verujte mi, obećavam! I koliko misliš da treba da sakupimo novca da spasimo bolnicu? Misliš novca? Pa zašto bi skupljali bilo šta? Ali Pole, svi su ovde doprineli, pa ne možemo biti jedini koji nismo. Šta će susedi da pomisle? Razgovarat ćemo o tome kasnije, moram sad da idem na posao. Predi se, to sam ja, veliki gusar, divni ptače valaci, nosioc ritmog draža, poludili divljak sa nožem, ja! Tata, jesi sklopio auto? Upozorio sam te... Jesi! Pa moram da priznam da izgleda dobro. I ponašajte se lepo, vas dvojica, dok me nema. Inače... Jadan mi je on, moreplovac. Zaboravio je da podigne sidro. Mermerna plaketa našem plemenitom dobročinitelju, direktoru Kalupke, sa zlatnim slovima. Da, to je to. Ne mislite da je možda malo premalo, recite mi? Svaki dan ista stvar. Ej ti, vrati mi moju karticu odmah. Brojat ću do 3. 1, 2, 3. Dobro jutro, gospođice Lušo. Je li me šef tražio? Zašto mene pitate? Vi mislite da sam vam ja sekretarica? Ne, ali vidite, mislio sam... Ej, čekajte malo, pa vi jeste moja sekretarica. Glupi zavoj. Halo. Za Boga, to je šef. Da, gospodine, razumem, Ne, gospodine, neću vas izneveriti, počastvovan sam. Hoće da me vidi, mora da je u pitanju povišica, najzad, taman mi je baš potrebna. Molim te samo da ne zabrljam ovaj... Ej, nemoj da ti padne na pamet da zamrlješ ovaj pod. Tek je očišćen. Da, žao mi je, gospođice Hofmajer, ali morao sam da Mada, svi vi to kažete. Šef me je pozvao i moram da odem do njega. Možda jeste, ali neće moći preko ovog poda tupođio. Ali gospođice Hofmajer, jako je važno. Ništa mi nije važnije od ovog sveže obrisanog poda. Dobro, u tom slučaju ne ostavljate mi izbor. Ima metlu, gospodine Bomele. I verujte mi, umem da je koristim. Ako ste mi polomili tu kantu, gospodine Bomele, ima da mi kupite novu. Glupi zavoj! Uđite. Zdravo, zvali ste me, jel... Da, uđite, Bomele. Treba mi neko pouzdan da uradi nešto veoma poverljivo za mene. Neko kome zaista mogu da verujem. Neko savršeno čistog karaktera, ali nema takvog pa ćete i vi zadovoljiti. Ja! Dakle, pretpostavljam da ste čuli da se skuplja novac za bolnicu. Da, moja žena je u komitetu. Jedan veoma darežljiv čovek je obećao da će da donira veoma veliku sumu novca u dobrotvorne svrhe. Da. A šta mislite, ko bi to mogao da bude? Da, naravno, razumem. Mislite da ako budem prodao auto, možda ću moći da skupim dovoljno da... Ne, ti idiote, to sam ja. Ja ću da doniram novac. Deset soma i čuvaj ih dobro. I uloži ih u banku posle posla. Misliš da možeš to da izvedeš? Najzad šansa da se dokažem, morat ću ovo da stavim na sigurno mesto.
Ostavit ću novac u običnu kovertu. I nikome neće pasti na pamet da je tu. Tu ću sve sakriti. Zdravo, dušo, ja sam. Pogodi ko je dao donacije. Gospodin nasmejani grobar. Baš je bio darežljiv. Kaže da su bolnice dobre za posao. Jesam ja tebi pokazao moju staru mornarsku škrinju, momče. Evo ga opet, još priča iz davnina. U leto 29. beše moje 3. putovanje oko sveta, a ja sam skrenuo s kursa. Bez svog globusa bio sam sasvim izgubljen. Vidiš, ovde je Afrika, tamni kontinent. Aha, da, vidim, odmah pored Andina s okeana. Komičan matorac. A, gospođice Luša, pogrešili ste u pravopisu ovde. O, za Boga, nisam valjda, gospodine Bomel. Pa vidite, ugovor se piše velikim slovom U, a ima i na kraju R. Ako vi tako kažete, gospodine Bomel. A možete li to da promenite danas? Pretpostavljam, ali ako me terate da žurim, sigurno ću napraviti grešku. Debela svinja. O, gospođice Hofmajer, ja sam tek mlađi menadžer. Debela svinja trči u 3. trci danas, šta više, sigurna kvota. Trke svinja! Svinje trče, a ljudi se na njih klade. Pa šta bi se drugo trkalo? Konji možda, čujte. Idem na trkalište za vreme pauze za ručak da zaradim neku kintu. Ja bismo mogli da ih opelješimo. Ne, gospođice, ja se ne kockam. To je igra za muljatore. Kada bi mi zaista trebao novac, išao bih do šefa i tražio mu povišicu. A jel? Šta mislite? Šta bi bila bolja kvota? Darežljivost vašeg šefa ili svinje? Svinje? Žena partnera Mortišova da otvori trku i da se trka u 3. trci. A u kom je tačno toru? Nemam predstavu šta da radim. Prati me i radi isto što je u redu. Dobro, mislite da često podrigujem i da češam zadnjicu. Vidi ga, moj stari prijatelj Farmer Kluc. Divan prilog za brzo slaninu, pobednika prethodne trke. O, divan su par, zar ne? Hoćeš li da ućutiš, početniče, pokušamo da pročitamo ovaj tiket. Vidi, klađenje nije tamo neka nazovi nauka kao što je nuklearna fizika, ali trke svinja, to je prava nauka. Izvinite, ali nisam jeo čitav dan. Bar dan. Molim vas nešto bogato vláknima i bez holesterola. Moja žena misli da bi trebalo da smršam malkice, znate, da skinem ovaj pojas za spasavanje. Ali ja joj govorim, čovjek je ono što jede, jel te? To mi izgleda predivno. Koliko? To je razumno. Živeli. Da me s ove strane uočene, a čovek koji je piskio na razglasi zubima na lupicu. Čudno jedno da se kladioničari ne plaši da im neko ne ukrade novac pored ovoliko snagatore koji se svuda šećkaju. Mislim, pogledajte kakvi su to sumnjivi tipovi. Pa to je kladioničar, Tupavko. Rekao mi je sigurnu kvotu za sljedeću trku. Prema njemu, Lord Džigernjača će utrčati u cilj sa prednošću od 5 dužina i to je sigurica. Ali kako on to može da zna? Interna informacija, Lord Džigernjača mu je šurak. Pa u tom slučaju mislim da ću se ja opustiti. Možeš li i meni malo da uplatiš? Ima malo para ovdje u džepu. Pa dobro, koliko ćeš da uložiš? Da se ne zezamo, bolje da sve uložiš. Lepo vreme, zar ne? A sada, dame i gospodo, velika trka za svinje u kategoriji praseća, a ovi prasci mi se čine spremni. Mislim da se početak ne država, počinje svakog trenutka. Jeste li spremni? Na mesto, pozor! Okrenite papkete! Nećete nabiti ogromnu! Direktno! Veliko rebarci završava iskreno odre Džigernjača, veliko rebarci se probija na liniji, velike rebarci poveće, drugo mesta od Džigernjača, ostali su daleko i takva kampini. Mislio sam da se ne može da izgubi.
Pa, verovatno je zbog staze. Trkačke svinje su, kao ja vidiš, veoma osetljive. Pa to je samo novac. Kako došlo, tako i otišlo. A čovek da pomisli da si šonja. Mislim, treba da si jak igrač, da izgubiš 10 somova i da ne trepneš. Šta je sa tobom? Kada sam ti rekao da uzmeš novac iz džepa, mislio sam iz novčanika, a ne iz koverte. To je bila donacija za bolnicu. Pa dobro, možda će ti kladioničar dati priznanicu. Priznanicu, moram natrag da vratim novac, razumeš? Ma naravno, vratit ćeš novac koji si izgubio na trci svinja, jasno. Ali nikome to još nije pošlo za rukom. Čekaj malo, beše jedan tip jednom, Hari, bez da si Koslovski. Da li te možda zanima kako je stekao nadimak? Imam nešto za jelo, devojčice. Napravila sam sendviče. Joj, ne mogu da izdržim. Mislite da će to biti neka mala vrata tamo ili tako nešto, kao neku ogradu? Halo? Organizacijni komitet za spašavanje lokalne... Šta? Koliko? 10.000? Da li sam vas razumela? Wow, to je jako velikodušno od vas, gospodine direktore. Da, više od velikodušno, gospodine direktore. Doviđenja, hvala. Devojke, držite se za haltere. Imam novosti za vas. Ovo je bio gospodin Kalupke i priložit će 10.000 komada za naš bolnički fond. To je sve što je ostalo od Harija Polutana nakon što se borio sa Moby Dickom. Napravio je frulu od njega. Eto, nikada nije bio muzikalan. Šta to imamo ovde? I nekakva mapa. Nisam je video godinama. Vreme je da se uključi šarm. Ali neće biti lako nakon onoga što se dogodilo prošlog puta. Ma, zašto brinem? Svi će pomisliti da su me odnijeli u banci. Čekaj malo da vidimo šta želi. Dobar dan. Vi ste novi ovde, zar ne? Da, počeo sam da radim pre 2 dana, gospodine. U tom slučaju bih želeo da podignem novac. Razumem, ali nemate ni dinara na računu, gospodine Bomel. Kako to znate? I odakle znate kako se zovem? Vi ste bili sastavni deo moje osnovne obuke. Pošteno, pretpostavljam da bih onda mogao da uzmem kredit. Nisam siguran da smijem da vam dam, a kakav kredit želite? Da započnete biznis, nešto što bi vam omogućilo dobru zaradu, možda za nekretnine, nešto slično? Pa, nešto slično, vidite. Ovo će vam se dopasti. Izgubio sam sav svoj novac na trkama danas. Zadržite vaš kredit, ima puno banaka koji će me saslušati. Vreme je da se spakuješ u ponjave, mornarčino. I lepo sanjaj. Lakše malo sa tim moranskim izrekama, deda, inače ću opet morati da menjam preve. Slušaj me, tvoj šef će donirati 10.000 bolničkom fondu, zar ne misliš da je to predivno? Da, dušo, evo sav sam ustreptao zbog toga, zaista si mi ulepšala dan. On je takva dušica od čoveka da je već poslao nekoga da ode do majke i uloži novac na račun. Nije poslao mene, ne znam ništa o tome. Ćale, očajan sam.
Uvalio sam se do guše i ranije sam brljao, ali ovaj put sam stvarno uprskao. Zaista mi je potrebna tvoja pomoć. Hoćeš li, tata? Ne. Vidiš, šef mi je dao 10 soma, to je bilo za bolnicu, ali ih ja nisam baš odmah odneo u banku. Šta god da si uradio sa novcem, čak i ako će mi to doneti nov sportski auto, uvek ćeš biti moj sin, moj naslednik, plod moje strasti i želim da znaš da si moj sin i dakle ja sam ti otac. Ali, Ćale, spiskao sam lovu na trke svinja. Tebe smo usvojili. Ćale... Ćale... Izvini, ali... Samo sam hteo da... Što to radiš u ovo doba noći? Kujem zaveru, naravno. Ja znam da se orijentišem pomoću zvezda, vidiš? Opet se baviš starim trikovima, pokvareni matorac. To se zove zgodno telo. To je stara gospođa Bobić. Da znaš da takvih više nema. Polebo me levo jarčino, Jana, prijavit ću te policiji, perverznjaku! Sram te bilo. Vidi, Ćale, ako moj šef sazna da više nemam njegov novac... Izgubit ćeš posao. Ako Renata sazna... Onda ćeš izgubiti ženu. Tačno! Što znači da moram negde da nađem 10 soma i to brzo! Nema problema, sine, imam ih ovde negde. Imaš 10.000 u tom starom sanduku! Ne, sinko moj, ali nešto još bolje. Imam Štrotbekerovu mapu blaga. Ona je igrač tenisa? Ne, to je Boris Beker, ja pričam o gusaru. Njegovo blago nikad nije pronađeno, a znaš li zašto? Jer je njegova polovina mape blaga upravo kod mene. I samo još treba da nađemo i drugu polovinu i da iskopamo blago. I Renata nikada neće saznati koliki si ti u stvari tupadžija. Da, savršeno! Nego, kako to bićeš tupadžija? Tata, šta se dešava? Kuda idete? Pa, Pol je uzeo slobodan dan, a nismo odavno bili na pecanju, pa smo mislili da Ali vi nikada niste išli na pecanje. Znači, krajnje je vreme da počnemo. Ribe nas neće do veka čekati. Ćale, idiote! Zar se ne sećaš? Dogovorili smo se da joj kažemo da idemo na ronjenje. Da, tako je, ronjenje. Pol će da roni i da tera ribe pravo na moju udicu. Slično kao lov na ptice. Samo sa udicom i ispod vode i tako. Pecanje je sasvim dobra ideja, Brunu će se dopasti. Da. Pa i vreme je da se malo zabavimo, jer ako vi idete na pecanje, onda je Honk grizli medved. Lepo se provedite i pazite na Bruna, važi Ne zdravo! brini se, Honk i ja ćemo ga držati podalje od nevolje. Dakle, ako imaš samo deo mape, gde si izgubio onaj drugi deo? U maloj kafani pored luke. Ne brini se, prepoznaću je kad je budem ponovo video. Ni mene ne prepoznaješ većinu vremena. Koliko je prošlo od kad si posljednji put bio tamo, Ćale? Pa ček da vidimo. Danas je subota, je li tako? Onda pre nekih, 75 godina. A osjećaš li, momče? Čista struja, velika svetla, ogroman grad. Video sam to već ranije, Ćale, ja sam urbana krtica, nema toliko stvari koje me mogu iznenaditi. Evo. Zeleno je urbana krtice. A, miris slivnika i ruma. Istančan miris romantike i avanture. Mornari igraju polku uz zvuke harmonike u mračnom uglu pored dokova, dok konobarice pokušavaju da te namame svojim čarima. Ne gledaj, Honk, to nije za male medvede, oslepe ćeš. To je to, skreni ovde. Boga mu, nadam se da znaš šta radiš, Ćale. Puno se promenilo, ali je i dalje ista stara rupa.
Dobro, idemo. Šta? Da ostavim ovde auto? Očerupat će ga za 2 minuta. Pa ti ostani, nećemo dugo. Ovo je posao za pravog muškarca. Zatvoreni smo. Ha, neke stvari se uopšte nisu promenile. Ima li šanse da usamljeni mornar popije piće? A? Rekla sam da smo zatvoreni. Dobro, ali samo jedno. Ne sjećaš me se, zar ne? Došao sam ovamo pre 75 godina. Tada sam bio mladi pastuv. Znači nisi se ni malo promenio, Sunašce. Hvala na komplimentu, a mogu da ti kažem da i ti prilično dobro izgledaš. Dajte kofu vode, deda se pregrejao. Ovo nije kurtoazna poseta. Imam ovu mapu blaga, vidiš? Brzo, bolje da odeš odavde i uzakinuš noge koje te nose. Ali zašto? Ajde, čemu žurba, Lola? Zašto plašiš ovog čoveka? A? Zovem se Lugano, to jest profesor Lugano. Ja sam trgovac antikvitete i umetnina. Zašto mi ne pokažeš šta ima na tom parčetu papira? To je samo parče papira. To je polovina mape blaga. Jesam li u pravu? Jako lepa, ali bezvredna. Običan suvenir kojeg prodaju lakovernim turistima i praznoglavcima kao što su ti. Nije, pogledajte bolje, šefe. Izgleda kao drugi deo one stare odrpane mape koju vi imate. Baš ti hvala, Tupko. Nema na čemu, šefe. Upravo je, znate, imam i drugi deo mape baš kod sebe. Bezvredan komad papira koji čuvam iz čisto sentimentalnih razloga. Nego, šta kažete na ovo? Da vam dam 1000 za vašu polovinu mape. Žao mi je, profesore, ali ova mapa nije na prodaju. Idemo, Bruno, odlazimo. Deko, ako nećete lovu, šta kažete na prijateljsku partiju pokera? I recimo da pobednik dobije oba dela mape. Osim ako ne kasniš natrag u dom penzionera na partiju Mica. Šta? O ne, istekao je parking metar. Znao sam, sve što kod sebe imam su krupne pare. Izvinite, gospođo, da nemate da mi usitite 100 dinara. Teško ćeš naći nekog ovde koji ima sitniji od 1000 duša. To je vrlo... a možda ovde? Dobro večer, gospođice. Pitam se da li možete da mi usitite ovo? Može, ako kopiš. Pa ako moram. Ali ništa preskupo. Možda nešto ponesem ženi. Kakve stvari ovde prodaju? Hoćeš li da budeš moj pastuv, o, dušo? Hoćeš li da budeš moj pastuv, o, dušo? O, znači priča se po gradu, jel? Čekaj. Možeš li da pogodiš šta je ovo? Možeš li? Ma, zaboravi. To bi ti sigurno pročistilo sinuse. Jao, ovo je stvarno bolesno. Moju bušilicu. Hvala. Uzet ću ove kondome sa ukusom jagode ako može i... Imate li možda jagode sa ukusom kondoma? 95 inđe. Nisam baš vičan igranju pokera. Čujte, momci, ne biste valjda varali jednog starca, zar ne? Ne bismo nikada varali na kartama, nikada. Ne. Mi smo izuzetno pošteni ljudi. Stvarno. Pa, ove karte su praktično nepobedive. Piši kad stigneš, deko. Ne tako brzo, prijatelju.
Pa, čini mi se da je ovo moja srećna noć, zar ne? Hvala na igri, gospodo, ali moram da brišem. Da, čekate još puno naivčine da ih odereš. Ajde, Ćale, požuri. Ježim se od ovog mesta. U redu je, spremni smo. Čekajte, nemojte ovde. Nema potrebe da me ispraćate. Hvala, dušo. Izgleda će to piće morati ipak da pričeka. U svako doba, Mornarčino. Imamo je! Najzad imamo mapu! Krećemo! Pravac da nađemo izgubljeno blago kapetana Strašnog. A? Moj prelepi auto, zašto smo ga ostavili tamo? Zašto nismo pozvali policiju? O, ne vredi, ne znam ni šta je napred, a šta pozadi. Mislim, ovo ovdje može da bude obala. A krst može da označava mesto gde je blago. Jeste, ali lako može da bude i crkva. Ali koja je to obala? Hajde, sinko, diži se, nije vreme da se izležavaš. One prokletinje su mi uzele mapu, idemo za njima. Briši, Mališa, mi ćemo dostaviti ovu picu. Zgrada broj 9 na bulevaru, srednji ulaz. Gospođice Manipeni, mislim da ću ponovo zakasniti, imam neki neizostavni poslić, da. Scotland Yard, sinko, zaplenjujem vam vozilo. Izgleda da ćeš morati da umreš neki drugi dan. Upadaj, Mornarčino. Razumem, kapetane! Ptičica. Fala. Ovo je bilo lako, sad da vratimo mapu šefu. Šef će biti jako zadovoljan nama, zar ne? Za ime Božije, glupi senilni prdonja. Znam, ali nemoj da te šef čuje da ga tako zoveš po besneći. Ne, nego onaj matori u kolima i dalje nas prati. Brže, stiže nas! Idem najbrže što mogu. Bljak, mrzim picu. Naročito sa sardinama na njoj. Bljak. Je li to pizza klub? Ima problem! Moja pizza kasni! Hoću odmah! Pa, zar nisam naručio i papričice? Je li sudija već stigao? Ne, nije još. Pa pronađi ga, navijači će rasturiti stadion na delove. Nađite mi sudiju. Ne možemo da igramo bez studije. Aha, tu si, pa svi te ovdje čekamo. Dalje sada od nikog bića bezobrazni medvediću, to nije za tebe. Ne me diktiraš, ne. Nije valjda stari trik sa uljem na putu. Alo, kad ćemo počnemo? Moram se izumaziti. Sad izvodiš da počne utakmicu, doni u pištaljku. Dobro. Šta je lopet? Dajte, baba! Ovo nije dobro nikako.
glupim medvedu? Kukavički zemljoradnici, sad ću vam Ja, kukavica! Ja, sad je dosta, pazi sad ovo! Pazi, Daj sada. Moja glava! Ej, šta si? Čale! Mali Bruno! Gde ste? Može li mi neko od vas, fine gospode, reći gde se nalazim? Evo, stiže Kaster, pa da spadne se, da kreće na gol! Evo, mora da je faul! Super vidite Klinstor, vidio je bilo slučajno, ali sasvim ne bilo planirano. Aha, sad ste moji vi pacovi jedni, pa nećete vi... Šta? O ne, pa nestaje mi benzina. Vidimo se kasnije, serilni matori. Gangsteri, caraceni, mlakonje, ni jedne. Ovo je posljednji put da kradem ovakvu krntiju. ma šta si zato uradio? Zanimljivo. Ove? O. Čuda moderne tehnologije. Mas smo ih prešli. Znaš da jesmo. Gdje li su ti moroni nestali? Kad ih se dočepam, poješ ih za doručak. O, hvala vam, gospodo. Ej! Čale! Pa gde si bio do sada? To je malo sad bio offline. Nikad nećeš pogoditi šta se desilo tamo. Pitali su me da budem sudija ovog fudbalskog meča. Ja čak i ne volim fudbal. Sada bih trebalo da mogu da protumačim ovu mapu. Ma da. Ovo je obala, tako da ovo mora da je voda. Briljantno zaključivanje, Šarloče. Čini mi se da je Severno more. Ili barem negde blizu. O, sjajno! Naš problem je što nemamo dovoljno podataka o kapetanu Strašnom. A da probamo da nađemo njegove pretke? To je to! Njih bi trebalo da potražimo. I to bi nam dalo odgovor na sve. Wow! Vašarište! Super! Čuj, dosta mi je. Ja ne idem! Zatvoreno je. Vratit ćemo se sutra. Ajde, nemoj da si strašljivko. Magnet je smisao za avanturu. Mislim da nisi to trebao da radiš, Čale. Tamo je bio lanac. Jel to to? Pa čini se da jeste. Ukrcavanje. Ajaj, kapetane, punom parom! Ahoj, koja momčina sme da se nađe na putu kapetana Strašnog? Evo ti gnjido grozna, proburazit ću te. Da, to je Bruno Lobanja, teror 7 dubokih bazena. Hajde, ulazi. Pokušaj da me zaustaviš. Jesi li sasvim siguran da smemo ovo da radimo? Naravno, pa mi smo gusari, zar ne? Spremni za ukrcavanje. Nema zaobljenica, nema zaobljenica. Idemo za njima. Niko neće naći moje blago. Niko neće naći moje blago. Oružje, baš ono što nam treba. Predajte nam svo zlato i poštenećemo vaš brod.
Ugledajte se, bagro, ili će vas potopiti pljačkaš pol! Sami ste tražili! Ovaj lik izgleda stvarno! Ovo je malo previše realistično, ne čini li vam se? Pitam se da li ovo mesto ima sertifikat o bezbednosti. O ne! Pilato, radi svoju dužnost. Izvini, Hokali ili Bilija! Ne izigrivaj heroja! Ne mogu da ga ostavim na milost i nemilost ovim grubijanima! Nisi to morao da uradiš, Hok! Previše si mlada umreš! Onda ako će da sredi velikog, ja! Bruno! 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 Drago mi je, Bruno. To je to, dosta mi je! Šta ćeš da uradiš? Hoćeš da znaš šta ću da uradim? E pa reći ću ti, Čale! Prijavit ću ovo policiji! Oni su plaćeni da rade ovakve stvari, ja nisam! Pa da, ali... Pustit ćemo njih da traže blago! Ne radi to, ne veruj nikom, momče. Nisam više klinac, Čale, i ovog puta znam šta radim! Hvala na pomoći, gospodo. Izvini, tata. Šta to voziš, čoveče? Imam i ja bicikl, znaš, ima 3 točke i pedali i sjajne stabilizatore, da ti kažem, sve cice padaju na njega. Kad se jednom izvučemo odavde, čoveče, mogli bi da mrejemo zajedno, bit će super. Tebi se obraćam. Svi smo mi ovde nedužni. Zašto ste nas optužili? Pa, profesor Lugano kaže da ste vi ukrali mapu blaga. Mi? Zar ti mi ličimo na neke kriminalce? Starac koji samo uživa u šetnji gradom sa svojim unukom. A pogledajte dobro moga sina, kapetane. Pogledajte mu samo lice. Možda će vas iznenaditi, ali iz ove okrutne ljušture čuči nežan čovek. Ove njegove poštene oči, taj nedužan osmeh i tupava kosmata glava. Ovaj čovek je sin za primer, odan muž i voljeni otac. Recite, je li ovaj čovek kriminalac? Da li je ovaj čovek u stanju da počini ikakav kriminal? Pa gospodo, ja kažem ne! Po tome odlučuje sudija, hoćete da nazovete nekog? Ne mogu da verujem u to! Nikome ne možete verovati ovog dana! Nećemo to da trpimo! Nećete verovati šta se dogodilo, moja draga. Tako sam potresena, ne mogu da razgovaram. Renata, morat ćeš ti da im kažeš. Nikada nećete pogoditi šta se desilo kada smo otišli u banku da proverimo naše donacije. Halo? Renata, ja sam, slušaj. Moram nešto da ti priznam. Vidiš, Paul nije stigao da... Nije važno, imamo i naše probleme. Donacija koju smo očekivali je nestala, a bez nje nemamo nikakve šanse da spasimo bolnicu. Da, ali... Nije to dovoljno. Gospodin Kalupki će morati da mi sve objasni kada ga bude videla. Ali ne brinite, ne želim da mu pokvarim zabavu. Je li Bruno lepo obučen? Gde ste mi tačno? Pa gde smo? Kilometrima daleko od svake civilizacije, Renata. Čuj, moram da idem, napada me divlja svinja. Ej, čuo sam tu opasku. Hoćeš li požuriti? Hajde, nemamo celu noć. Alo,
Nemamo toalet papira, pa... Gde bi mogli malo da nabavimo? Evo. Hvala. Konopac! Veži ga! Hajde, sinko, moramo da idemo odavde. Ne vredi. Ne mogu više, Ćale. Moram da stane malo. Tata! Upravo si. Ovde smo sigurni. Postavit ćemo kamp za večeras. Ali... Gde smo mi tačno? Izvinite me, dragi prijatelji, ali možete li da udelite par zalogaja hrane za 3 gladnih usta? Tanjiri, kačiko, prijatelj, ima dovoljno za sve. Ako, što sve moj kačiku? Ne, hvala. Osnovine! Ne, hvala, pročitao To sam. je za postelju, tupane. Molim za pauzu u ovom lovu na blagoć, ali ozbiljan sam, dosta mi je. Priznaću i šefu i Renati, pretpostavljam da ću naći drugi posao. A nakon toga ću svima otplatiti dugove, sve. Slušaj, tata, obećaj da ćemo ići sutra kući. U redu, sinko, obećavam ti. Samo se ti naspavaj. Hajde, vreme da se ide kući, da se malo odspava. O ne! Šta traži tako lepa dama u ovakvo prljavoj noći? O, mornarčino, zdravo još jednom. Jel inače tako prilaziš damama? Zavisi od dame. Jesi li došao ovde da gledaš u moje lepe oči ili je opet u vezi one mape? Kaži mi iskreno, ne smeta mi. O, sviđaju mi se tvoje oči, dušo, ali ne mogu da im dopustim da mi ukradu mapu koju sam čuvao 75 godina. Ostavi tu mapu, zaboravi na nju. Profesor je kao besni pas, opasan je. Ja želim tu mapu i imam osjećaj da znaš gde je. Jesam li ja možda u pravu? Možda, pretpostavljam. Možda ću se kasnije setiti gde, ali prvo da se podsjetimo nekih stvari, mornarčino. Polako, seksi. Čale! Čale, gde si? Dobro jutro, sine. Kafa je skoro gotova. Znaš, Čale, imam ideju. Ubraću cveće za Renatu. Mali znak pažnje. Fina ideja, ali mislim da će joj se više dopasti da joj doneseš zlato. Ali, Čale, obećao si da ćemo to da batalimo. Istina, sinak, Mislim, ali sada znam gde je. na meni je da odlučim. Oni gangsteri imaju pištolje i to sa pravim mecima. Pravi. A sa nama je i Bruno, nemoj to da zaboraviš. Upravo si, opasno je, ići ću sam. Ali, tata, to je opasno. O, ma šta može da mi se desi? Pa mogu da te ubiju, tata. Već imam 90 i ostalo mi još samo 30 ili 40 godina možda.
Pa, pretpostavljam da je bolje da sačekamo da se matorac vrati, Bruno. A! Bruno! Bruno! Bruno, gde si, sine? Bruno! Zaboga, šefe, vi ste baš lukavi i prepredeni. Ako iko može da zna gde je blago zakopano, to ste onda vi. Logika, Topko, logika. Mapa je nacrtana prije 600 godina, a nacrtao neko ko nije znao ni da čita ni da piše. Pa da pogledam, šefe, molim te. O, to će nam baš pomoći. Einstein će gurnuti svoj veliki nos. Pa, možda bih trebalo da pogledam u mapu, profesore. Ruke u vis i bez trikova. Polako, matori, možeš da se povrediš sa tim. Ne treba da se brinemo, šefe. Mislim da mator Jara zna kako se rukuje time. A sada mapa. Dajte ovamo. U redu, Ćale, polako, nema potrebe da se uzbuđuješ. Vidite šta sam našao napolju, ovog ovde. Da nije on tvoj prijatelj. Bruno! Tako je, maleni dečkić Meda. Dečkić Meda, upozoravam te da imam crni pas u kanokama. Slušaj, Ćale, kako došlo, tako i otešlo. Dosta ste vi meni umetali klipove u mašineriju. Sada je vreme da mi bacimo tebe i klinca u mašineriju, matori. Tupko, okreni prekidač, hoćeš li? Vreme za šou. Nemam ništa protiv. Želim ti lep život, bar ono što ti je preostalo. Mislit ćemo na vas dok budemo iskopavali blago. Da, ili ćemo sledeći put da jedemo rizeći vape uz čaj. Zdravo živo, pogodi ko je? I šta mislite o mom velikom upadu? Nije previše trapav, a? Naravno da nije. Pretpostavljam da sad govorite sebi, sve je to u redu, ali odakle mu taj kamion? Bio je parkiran ispred sa sve ključevima u bravi. Neko nije baš previše vodio računa. O ne! Stvarno sam ulubio branik. A, nadam se da će mi osiguranje to pokriti. Trebalo bi da mi je broj agenta osiguranja tu negde. Ma, isključi tu mašinu, idiote! U redu, ne požurujte me. I to mi je hvala što sam vas spasio. Da ti iskažem svoju zahvalnost. Tišina, fino i tiho. To boli, ti glupi i Gavko. Stoj! Izvini. O ne! Ej, neću ti ništa! Spusti me dole! To nije baš lepo. Treba da si igraš fair. Reci laku noć, dušice. A, super, završit ćemo kao ribiće lapčiće, a prestavni nikako ne stoje. Nemoj sada popustiš, Mornarčino. Aj, kapitane! Mogu li da ga ubijem, šefe? Kažite mi, molim vas, mogu li? Da pređemo na stvar. Uradi to. Da, šefe.
Izgleda da je matorac odsvirao svoje. Hej, da pošaljemo i ovoga za njim. Hej, gde je onaj mališa? Ne želimo da ostavljamo svedoke. Jesi li čuo to, Honk? Znaš li misli na nas? Drž se. Evo nečeg što će ih uplašiti. Hajdemo, Bruno, da nađemo deku. Tata! Gde si? Zdravo živo. A ko si ti? Izvinjavam se, moje ime je Smrt i došao sam po tebe. Ti si Smrt, ali ja nisam spreman. O, koliko sam puta to čuo. A kako sam umro? Da vidimo, upucali su ti sada si 30 metra pod morem. Danas se baš nije tvoj dan, jeli? Izvinite me, da. Halo? Da, sad sam sa njim. Nesreća? Ne možete da pošaljete nekog drugog? Dobro, dolazim. Rekao sam da dolazim! To je moj šef. Danas se baš nije raspoložen. A jesi li spreman? Ne, jer ne idem sa tobom. Još sam previše mlad, čekaju me godine života. Previše mlad, ma daj, pa imaš 90 godina, kosti ti zvekeći, imaš užasan zadah. Kaži mi šta još to očekuješ od života? Dobro rečeno, nema šta, ali uzmi moju vizitku pa ćemo ugovoriti sastanak neki drugi put. Vidimo se! Ovde je Shirley MacPherson. Mi smo u luci, gde je u jednom od skladišta danas bila pucnjava. Svedoci su izjavili da je to deo rata između bandi koje su u predgrađu poznate kao Luganovi i ozloglašena Bomelova banda. Vođa Bomelove bande izvučen je iz vode i bori se sa smrću, dok njegov sin pokušava da nađe nešto gde će da sakrije svoju tugu. Tata! Čuješ li me? Ostanite sa nama, nakon pauze prikazat ćemo vam izbliza rupe od metaka. Ne možeš još da umreš! O ne, on ne može da ode, on nije deda, nikad nisam imao dedu i ko će sada da se igra gusara sa mnom? Da, sve ovo zbog glupe gusarske mape! Sine, vidiš li isto što i ja? Da, to je kraj puta! Ova mapa je upotrebljiva! Ne, stani! Otvori oči, sinko, pogledaj u obalu koja pokazuje da je to ostrvo Silta. Da, sad vidim sve! Vidim sve! Stortbeckerovo izgubljeno zlato je na ostrvu Silta! Šta je sad ovo? Jesmo li mi na televiziji? Dao sam novac tvome mužu. Ne znam šta se dogodilo, gospodine direktore. Sve što je trebalo da uradi jeste da odnese donaciju do banke, a sada ne znamo ni gde je on. Vidiš? Ali ja znam! Budalo jedna idiote! Upravo smo saznali da postoji veliko blago na ostrvu Silta. Očigledno je da je to stvar kapitana Stortbeckera koji je pogubljen 1400. godine van gradskih zidina. Čuješ ovo? Možda će biti oluje. Oluje, bez jednog oblaka na nebu. Zar ne čuješ grmljavidu?
vožnji, momci. Puno mesta! Gubi se, kretenčina! Upravo smo očistili plažu! Bravo, čoveče. Ajde, ti kopaj tamo, a ti ovdje. Dođi takice. Hej, duše, si čula vesti? Biću ultra bogat, uskoro ću da živim na visokoj nozi, srce Ferrari, da ga gazim i dovoljno šampanca da se kupam u njemu. Mogo bi da ti pokažem lično malo blago na nudističkoj plaži, samo da stignemo na tamo. Je li to daljni ide? Vidi, evo mog malog blaga. Kopaj tamo, ne tu, već tamo mu da letimo. Mrtvi debelo guzičko! Renata! Žao mi je ljubavi, stvarno mi je žao. Izladi odatle i reci mi u šta si se upetljao. A ne znam stvarno, ali gospođa Hofmajer i ja smo išli na trku svinja i onda... da se glupiraš, pokušavam da kopam. Ej, a šta se to čulo? Muči me kamenje u žuči. A Blago nije ovdje, idem da kopam negdje drugdje. Sinko, našao sam Blago. Moramo da ga izvučemo odavde pre nego što ga neko drugi nađe. Našli smo Blago! Našli smo Blago! Ostavi ga na miru, tata! Hajde da vidimo koliko blaga ima u tom kovčegu. Pusti da ja to uradim! To je to. Završio sam, draga. Voleo bih da sam mrtav. Može da se sredi. Apole, tu si. O, šefe, šta vi radite ovdje? Ej! Ponovo se srećemo, znači. Gde je moj novac? Gde je moj novac? Sklanjaj se, ljigali, stani u red, ja sam prvi. Da li? Ko su ovi ljudi? Odgovori mi. Mogu li da ih ubijem, šefe? Mogu li?
Vidimo se, čale, bilo je zabavno. Vreme je da se gase sve. Hej, šta ovaj brod radi na plaži? Upravo sam završila sa čišćenjem ovde. Ko je odgovoran za ovo? A, ovi ljudi imaju oružje. Oružje? Nema tu oružja. Ovo ja zovem oružjem. Gospođo Hofmajer, to se zove čišćenje. Pomele, hoću tvoj novac, imat ću ga na svom stolu do jutra ili ćeš ostati bez ušiju. Ako dobiješ svoj novac, imam se jajan savjet za tebe. Potraži mog starog prijatelja, zove se Lord Džigernjača. Dobro. Znači to je to. Nema blaga, znači da nema ni bolnice. I da sam ja izgubio posao. Možeš li da mi oprostiš? Ali nisi ti kriv, zar ne? Jednu stvar samo ne razumem. Zašto si išao na trke svinja? Nikada neću naći drugi posao, Renata. Ko će da zaposli lopova? Šta god da bude, uz tebe sam. Razvedri se, sinko. Imam ja još mnogo mapa, ne brini. Sutra ćemo otići da kopamo na drugom ostrvu. Po? Dolazim. Čekamo te na putu, dragi. Kako sam se uvalio u ovo? I zašto ja? Zašto uvek baš ja? Zašto nikada nemam sreće? Zašto je taj glupi kovčeg prazan? Šta se desilo s tolikim zlatom? Traganje kroz 600 godina istorije je jako skupo, Mornaru. Postoji soba, žene i pesme i blago kapetana strašno koji dolazi onome kome je potrebno. Malo sutra, kakva budala! Sve ovo ni zbog čega. Ej, šefe, šta radiš sada? Ne, ostavi to, šefe, nemoj da odustaneš, nemoj! Hello, ima li nekoga kod kuće? Je to naš posljednji zlatni komad, vredi 30.000 i bez glava budalo. Gde ćemo sada da živimo? Ko će da plaća ovaj brod? Nisi mislio na to? Moja majka je bila u pravu, mogao sam da nađem i bolje kod Ej, gospodine gusare! Kapetane strašni! Ne misliš ni nekoga drugog osim na sebe! Izgubili ste svoj prsten! Da nisam ovakav, verovatno ili smo izgubili sve glave! Tata! Renata! Čekajte me, stižem! Moram nešto da vam pokažem! Bolnica je spašena! Ja sam spašen! Sve će biti u redu! Ne! Luka je desno! Čemu dalje podavati kada smo ostali bez zlata, zahvaljujući tebi? Ti možeš li da se presvučeš s vremena na vreme? 600 godina u istom modelu! Zaboravio sam, za ovdje ću ti treba novac! A mi ga nemamo uopšte! Zahvaljujući gospodinu da račimo! Luka, ne, idiota! Ej, stani! Stani, možeš li da nas povezeš? Stani! Hvala ti! Stani, vidiš li me? Vidiš li me, stani! Zaustavi auto i povezi nas, jer hoćeš! Drumska svinjo! Stani, molim te!
Hvala. Prestani da se igraš na drumu, sinko, idemo kući. Jesi li dobro? Ali tata, to si ti. Kako si našao ovako divnu damu? Šarm, dobar izgled i prsten naravno. Tata, ne. Šalio sam se. Uloge tumačenja: Branislav Jeftić, Peđa Damjanović, Kaća Todović, Bojan Hlišć, Nataša Milja. Snimanje i obrada zvuka: Marko Filipović. Du weißt genau, wer gemeint ist. Zieh den Rüssel ein, Baby. Und alle Mädels zu mir.